Prvo, jedan veliki pozdrav za sve naše gledalce sa kanala Balkanska oštrica. Danas razgovaramo sa predsjednikom Republikanske stranke, gospodinom Nikolom Sandulovićem. Dobro dan, Nikola, dobrodošli. Dobar dan i vama, Marko. Pozdravljam sve slušalce i pratioce Balkanske oštrice. Hvala. Pa ovako, ti signali što stižu sa zapada, šta nam oni govore i oni su upućeni Vučiću, koliko smo razumeli. Šta FBI uopšte krije u celoj toj priči? Pa, s obzirom na izjavu koju je gospodin Dejan Lučić dao da ja imam onako dobre informacije, nije promašio suštinu svega toga, ali ja ne bih govorio da su baš to informacije od FBI-a i u principu ja svoje informacije i izvore nikada ne odajem, što je jedna odlika profesionalnog ponašanja prema novinarima i prema svom izvoru. Uvek gledate da zaštitite svoj izvor. Ne bih ulazio u detalje odakle su ti moji izvori, ali ono što je bitno, bitno je da su ti izvori istiniti i da su izvori uvek, kako vam kažem, u skladu sa vremenom sa kojim živimo. U principu, ako vi počnete da komentarišete nešto što je prošlo, i iznosite svoj sud, onda ste zakasnili s informacijom i informacija je beskorisna. Tako da ja se trudim da po prvi put govorim o onome što je aktuelno i ono što će se desiti. Ja nisam gospođa ili gospođica Marinika Čobanu, koja se uhvati za jednu informaciju iz 2015. o Krušiku i onda vrte stalno isto, jer nemaju drugi izvor informacija, malo ukradu sa mog profila, malo ukradu od nekog drugoga i onda prave političku priču oko toga. Izvor informacija je uvek bitan za građane Srbije. Ono što je Dejan tu pomenuo, da je pamet i da malo i vlada Srbije sluša ono što govorim i predupredi neke stvari, daleko bi Srbija bolje prošla i narod, kao narod bi shvatio gde se nalazi i kakvom smo mi zaista problemu. Ja imam konstantan priliv novih informacija za događaje koje su u toku i za događaje koji će se zbiti, što je vrlo, vrlo bitno da predupredimo stvari na vreme. Ok, pa kakvu poruku dobio Vučić? Šta oni žele njemu da poruče? Nešto je Lučić rekao da oni žele da ga sklone, da mu vreme da traži zamenu. Jel stvarno će njegova stolica ta na zapadu izmiče potpuno? Pa, apsolutno. Ja ono što mogu sa sigurnošću da vam kažem i što narod Srbije treba da zna, Aleksandar Vučić nema više tu podršku Amerike kakvu je imao u demokratama. Svima je već jasno da je on bio toliko pametan, pa je sebi dozvolio da javnost Srbije sazna da je on donirao Clintonovima 2 miliona dolara u kampanji protiv gospodina Donald Trumpa. Ono što Srbija treba da zna, da ga je direktno povezao Vuk Jeremić sa Clintonovima, pod kojima je on i dan danas. I da su to, kako vam kažem, informacije od značaja za građane Srbije, da bi mogli da se, kako vam kažem, prilagode situaciji koja će doći. Podrška Amerike više ne postoji. On je slagao Sjedinjene Američke Države, slagao je Englesku, slagao je Izrael. I ovo sad što radi, on koketira između Rusije, Kine i Turske. I po našim informacijama koje mi republikanci imamo, hvala Bogu, imamo dobre, kao što imamo i republikance u Turskoj. Aleksandar Vučić se u ovom momentu najviše priklonio Turskoj, jer će motivi Turske, koje ona sada trenutno ima, i pretenzije prema Srbiji, se vrlo brzo pokazati u martu mesecu, kada će se zvanično Sandžak oglasiti i tražiti samoopredeljenje, to je otcepljenje od Republike Srbije. To je ono što narod Srbije treba da zna i to je ono što dovodi celokupnu srpsku javnost i populaciju u opasnost zbog tog izmicanja stolice onih glavnih svetskih sila koji odlučuju o politici i o sudbini jednog naroda. Srbija je mala zemlja,
mali narod velikog srca, velike tradicije, ali ima tu nesreću da je uvek vode ne Srbi i da mi skupo plaćamo tu cenu. Ono što je bitno, treba Srbija da zna da Angela Merkel ne daje više takvu podršku javnu Aleksandru Vučiću. I ono što se krije ovde, vi znate da se on u oktobru mesecu je imao susret u Ujedinjenim nacijama, Aleksandar Vučić je trebao da ide, mislim da je bio oktobar mesec, da me slušalci ne drže za reč. I on je trebao da ima, hvalio se sa sastankom za gospođom Angela Merkel. Međutim, kad je ulazio u zgradu sa svojim svitom, koja je onako, nije reprezentativna baš, koja treba da predstavlja Srbiju, fakat u holu ga je sačekala sekretar Angela Merkel i saopštila mu je da Angela Merkel ne može da ga primi na sastanak i on se je vratio pokunjene glave, imamo i fotografije tog suseta, i da je on sutradan izašao i rekao kako je super imao sastanak sa Angelom Merkel i kako je sve se to odigralo kako treba. Znači, opet je slagao narod. Znači, pozicija njegova je katastrofalna. On računa na osnovu novca koji je pokrao i koji svakodnevno krade od Srbije, da će kupiti svoju slobodu, na primjer kao što je Gruevski kupio i platio svoju slobodu i prolaz kroz Srbiju što je platio njemu i ovaj ostanak u Mađarskoj kao što je platio njemu, kao što je platio Orbanu i Zajevu. Računa da će se to isto desiti i sa njim. Međutim, mogu sa sigurnošću da kažem da planovi ozbiljnih svetskih sila nisu takvi. I da će Aleksandar Vučić, verujte mi, i tekako snositi odgovornost i platit će za sav prošli politički život delovanje i ovo sadašnje kriminalno koje se odvija i sad u ovom trenutku dok mi radimo ovu emisiju. Dobro, koliko sam vas razumeo, znači, Turska mu je jedina opcija na koju može se osloniti, čak i Kina, koja je tolike kredite dao da ulaže u ovoj državi i toliko slobode, čak i neke koje se uopšte nisu pojmljive običnim ljudima, da čak i oni ne može na njih da računa, ni na njih, ni na Putina. Putin je oprao ruke od njega, jer su ga analizirali kao nestabilnu osobu i ovo pokušaj prikazivanja ruske špionaže u Srbiji, jedan neuspeli pokušaj njegov, i to je katastrofa od njegovog ludila i veštačkih izazivanja afera da bi se prikrilo pravo stanje stvari. Turska je sada u epicentru njegovog političkog opstanka. Vi dobro znate da se Sandžak pripremao godinama i da je Ugljanin javno iskazivao svoje neprijateljske stavove prema Srbiji i prema Beogradu, karakterišući nas kao neku kolonijalnu silu naspram njima u sred Srbije. I ono što je interesantno, ovaj govor što se pojavio, videli ste u Pazaru i onaj govornik što je ispred Ugljanina i sve, sa tim istim govornikom sam jedini ja imao u Palati Srbije jednu političku raspravu, jer sam tražio odgovornost. Sastali smo se u vezi predloga novih zakona o manjinskim strankama i na tom sastanku sam se jedini oglasio ja i tražio sam političku odgovornost, jer po članu zakona o političkim partijama i kad prestaje njihovo delovanje, mislim da je član zakona 33 ili 36, tačno stoji da onaj koji izaziva versku i nacionalnu mržnju, da se te političke strukture automatski gase. I tu su sedeli predstavnici radikalne stranke, gde sam se obratio njima, i sa moje strane su sedeli baš ti predstavnici Ugljaninove stranke, i njima sam se isto obratio. Na šta je dotični isti taj govornik skočio i počeo onako optužujući prema Srbima i prema Srbiji kao jednoj sili koja je nad njima, ne znam kakva sila u Sandžaku, kako Srbija sprovodi silu, i mislim da nikada ni u jednom ustavu Sandžak nije okarakterisan kao pokrajina, da bi mogli mi sada da pričamo o nekoj secesiji i nekom samoopredeljenju i odlaženju iz zajednice. Ono što je vrlo bitno,
na tom sastanku se u njihovu odbranu stavila ta dotična gospođa Macura, što je izdala već Radulovića u Dosta je bilo, i na jedan neprimeren način, prvo jedan nekulturan način ljudski, a politički neprimeren, je ničim izazvano, ničim prozvanom se stala u zaštitu takvog stava prema Srbiji i tog načina prikazivanja i želje za nekim samoopredeljenjem. Svi su čutali, ostali i SPS i radikali i ruske stranke i svi predstavnici drugih stranaka su nemo posmatrali način na koji sam ja stao u odbranu Srbije kao teritorije naše i srpsko-bošnjačkih odnosa koje neko pokušava da prikaže u negativnom odnosu. Tako da, hoću da vam kažem da Turska je ta koja ima pretenzije na tu teritoriju. Turska je ta koja je, kako da vam kažem, glavna spona protoka droge iz Afganistana prema Balkanu, sa kojim Vučić ima dogovor sa Erdoganom, kao i Edi Rama. I to je ta transferzala tih opojnih droga koje su direktno se isporučuju u Evropi. I to su milijarde u pitanju. I Vučić računa da će kroz način na koji podržava Ugljanina i te separatističke izjave dobiti apsolutnu naklonost Turske i sakriti se pod turski plašt, kao što je do sad se krio ispod plašta Angele Merkel, koja je sada u svom ličnom problemu zbog te politike migranata. Ok, kad smo već kod migranata, vidimo da je priliv sve veći i veći. Šta Vučić radi po tom pitanju? Koje su njegove namere uopšte? Kakve on naloge dobija da tu politiku sprovodi i od koga, ako možemo da znamo? Pa, apsolutno. Naloge koje su prvo izdati Vučiću na koji način treba da prihvati migrante su bili direktno od Angele Merkel. Vi se sećate kad su se migranti pojavili, ono što je od Srbije tada traženo na jedan perfidan način je bilo da se oni evidentiraju ovde i da dobiju taj papir, ono što bi rekli Amerikanci, ID, svoj broj i ime koje oni kažu, kako god da se zovu. I sa tim papirom su oni išli dalje u Evropi, ulazili u Nemačku, kada im je bio krajnji cilj. Šta je Nemačka uradila po tom pitanju? Nemačka je ubacila klauzulu u zakonu da one osobe koje su došle u Nemačku sa već evidentiranim brojem svojim i papirom gde su ušli na Balkan, da one ne mogu da dobiju status migranata, nego samo one osobe koje su došle bez totalne evidencije i bez ičega, koji su prošli sve kontrole Bugarske, Makedonije, Srbije, Albanije, s kojeg god strane da su došli, oni dobijaju taj statut migranata. Ono što je vrlo bitno u toj konstelaciji, prvo je Aleksandar Vučić je dobio od Angele Merkel po glavi jednog migranta 250 evra, samo da se evidentiraju. Ne znajući šta je začkoljica ispred, jer pošto on se uvijek pravi mnogo pametan, kao što je bilo u vezi Clintona i Trumpa, tako se i ovde pravio pametan, normalno potpomognut jednom ogromnom ženom za novcem, ne interesujući ih koje su to posljedice po Srbiji. On je to prihvatio i to su hiljade i hiljade migranata. Šta se sad desilo? Angela Merkel pritisnuta od svojih službi i pritisnuta od drugih političkih struktura u Nemačkoj, koji traže sad njenu krivičnu odgovornost, jer je dovela Nemačku u jednu opštu nacionalnu opasnost, jer su svi shvatili šta je poenta i shvatili su da su poenta migranata da se uništi Evropa i Nemačka, njena stabilnost. Oni su brže bolje preko noći doneli jedan sastanak u Briselu gde je donešena odluka da se migranti iz delova Belgije, Holandije i Nemačke urgentno sa svim tim papirima koji su prošli kroz Srbiju, urgentno spakuju autobuse i pošalju nazad za Srbiju. I ono što sam ja najavio, ta dešavanja su bili 24. čini mi se septembra,
već kako sam naveo, ne znam što mi izreći, ili mislim da je novembar bio, oni su ušli i prešli su granicu Srbije, vratilo se 100 autobusa, u stvari to je bilo tačno novembra, prešli su granicu i prvih 10 autobusa se pojavilo već u Nišu i izazvalo paniku da su me ljudi kontaktirali. Za tu priliku, na taj način, povraćaj migranata tako, Srbija je dobila, to je Aleksandar Vučić, 2.500 evra po glavi migranta, s time da je dužan da im obezbedi posao, smeštaj, papire i dužan je da ispoštuje njihova verska obeležja, što znači da je planirano i da se napravi ta velika džamija od poteza Niša do Beograda. Beograd je otpao, to je Vučić preklinio i tako da sad vidjet ćemo gde će oni zabosti svoje temelje za to. A gde će sa toliki migranti možda i koliko je to uopšte opasno pobit po našem, koliko će to da utiče na naš narod? Pa, apsolutno. Pa mi smo već u opasnosti, ljudi se žale. Videli ste svuda, Sombor, Apatin, Šabac, dole, znači to je već katastrofa. Imate pojedinačne slučajeve silovanja, ubistava. Ono što trebate da znate, Aleksandar Vučić se sada pre nekoliko dana po našim obaveštajnim izvorima seo sa glavnim čovekom koji predvodi migrante. Migranti su svi opremljeni najnovijim telefonima. Migranti se naoružavaju. Znači imaju novce da... Vatrenim oružjem. Da. Da, u Srbiji. I migranti su polako počeli da uzimaju neka svoja mesta. Nacionalna bezbednost je ugrožena kompletno. Mi nemamo ovlašćenja kao mi, kao policija i vojska, da utičemo i da sprečimo sve to, jer je direktiva od ozgo iz vrha vlasti da se oni ne diraju, čak i ako siluju, ubijaju, pucaju i maltretiraju naš narod, upadaju u kuće. Ono što je vrlo bitno, vi ste videli da je sada i ta Marinika Čobanu podržala Aleksandra Vučića da ti migranti treba da ostanu ovde, dok se naši ljudi iseljavaju trbuhom za kruhom, beže od ove diktature u Srbiji, dok nam se deca leče SMS-om, porukama i preživljavaju putem mita u zdravstvenim ustanovima, on uzima decu migranata iz Grčke u ime svih nas i naseljavaju srpske kuće, dok u isto vreme izvršitelji otimaju stanove i kuće srpskih državljana i srpske dece. Mi smo ušli u jednu završnu fazu kompletne izdaje naših nacionalnih interesa. Ono što je bitno za nas, republikance, a mislim i za veliku većinu Srba, je da smo mi locirali izvor tog problema i označili smo Aleksandra Vučića i njegovu vlast kao glavne organizatore tog urušavanja celokupne nacionalne bezbednosti. Mi pod njim gubimo teritorije, mi smo nacionalno ugroženi, opljačkani, mi smo jedna zemlja koja više nema svoj smisao, nikakve pravde, nema socijalne sigurnosti. Imate jedan sistem gde se otima od ljudi da bi se dalo drugima. Ali, kako vam kažem, pitanje migranata je sada postalo pitanje srpske nacije i ono će tačno deklarisati ko je uz Aleksandra Vučića i ko podržava tu politiku ostajanja migranata, a ko ne. Što se tiče ovog naoružanja, silnog jačanja vojske, nikad lepša, nikad jača, nikad bolja, dokle je to stiglo i koliko nas u stvari tu dovode u zabludu? Pa vi imate jedno, kako vam kažem, sistematsko razoružavanje, imate jednu proizvodnju namensku za druge države terorističke sa jednim jasnim ciljem destruktivnim na Bliskom istoku i u Africi, gde je Srbija jedna od glavnih izvoznika tog naoružanja, gde je očigledno da je sam vrh države u kriminalu toga. Vi imate da u jednom momentu imate kao na sajmu da se dođe u kasarnu u Pančevu, gde je stecište za ozbiljne bezbednosne strukture, za specijalne jedinice Srbije,
gde sam se pojavi predstavnik iz arapskih zemalja i kupuje kao da je na, kako vam kažem, na Kalniš pijaci. Ispod žita. Tako je. I, ali u tome onda dobijete jedan drugi smisao i vidite u stvari da je to jedna rasprodaja, jedno cenkanje privatno, kao da se prodaje nešto njihovo i po našim informacijama na tom sastanku, u jednom od tih sastanaka, su bili, što je za mene onako nepojmljivo bilo u tom momentu, a kasnije sam shvatio zašto, je bio taj drecun koji je totalno onako neprimetan, bio je taj lažanski, taj Slovenac, koji predstavlja Srbiju, što je za mene opet katastrofalno. I Bratislav Diković je bio tu, koji su učestvovali u cenkanju sa predstavnicima arapske zemlje i nudilo se sve i svašta od srpskog naoružanja. Pitam se ko je lažanski da učestvuje u tome, pitam se ko je drecun da učestvuje u tome i da se to krije od srpske javnosti. A u istom momentu je i Tomislav Nikolić tada bio na tom poligonu, međutim on nije učestvovao u tome. On se šetao, mi smo gledali sa snimak toga. I na moje pitanje otkud drecun tom, dobili smo informaciju, što evo građani treba da znaju, da pod plaštom Kancelarije za Kosovo i Metohiju, te je drecun glavni, se u stvari odvija sasvim nešto drugo. To je jedan paralelni obaveštajni sistem, bezbedonosni sistem, privatni, za Aleksandra Vučića. Znači, u toj, da ja kažem, njihovoj privatnoj grupaciji su u principu oficiri iz vojno-bezbedonosne strukture koji su bili već na neki način označeni u nekim aferama. Da li je to kompromitujuće bilo oko novca, oko nekih drugih disciplinskih postupaka. I oni čine jednu okosnicu tog tima. Međutim, tu ima i ljudi iz kriminogene sredine, gde oni svi zajedno idu kao jedna prethodnica gde god Aleksandar Vučić ide, kontrolišu teren i rade najprljavije poslove koje se pokrivaju direktno od Aleksandra Vučića. Oni su sprega između ministarstava građevinarstva, finansija i drugih, da ne nabrajem sad ovde, mislim da je i ovo već previše za srpsku javnost, i gde god zapnem, oni su takozvani, uvek imaju sa drugim čovekom do ministra, i gde god se postavi pitanje zašto bi se njima nešto dodelilo, znači oni su glavni u svim kombinacijama koje se dešavaju paralelnim, što nisu po zakonu, a koje se završava ispod žita, onda se Aleksandar Vučić pojavljuje tek onda i daje direktivu ministru tom nekom resornom da se to obezbedi. Znači, to su stvari koje srpska javnost ne zna. I ko bi rekao, onaj drecun, onako, kako kažem, za mene polupismen, koji ne znam čime je zaslužio toliku vrstu poverenja i odakle on ispod takav operativac da može da odlučuje kad će neko reagovati ovako ili onako. Ono što je vrlo bitno, u jednih od poseta, eto, još jednu ekskluzivu da građani Srbije znaju, koje je Aleksandar Vučić imao Nišu i kasarni dole u Nišu, gde je cela vlada, sećate se, spavala kao tamo, tada se desilo nešto što je bilo onako neobično za sve i isključena je električna energija svim i građanima kuda su oni prolazili i ulično osvetljenje i obezbeđen je ceo taj prolaz od BIA i drugih tajnih struktura Aleksandra Vučića koje su protivzakonite. Svi su mislili da je to zbog njegove bezbednosti i straha da neko ne izvrši neki atentat, međutim iza toga se krilo nešto mnogo ozbiljnije, a to je da je tada u tom mraku, u tom centru što Rusi stalno traže za njihov centar za pomoć, je dopremljeno specijalno oružje koje je trebalo da bude pandam jednom odbrambenom sistemu koje je Amerika postavila u Crnoj Gori da bi zaštitila taj prilaz Jadranskog mora i specijalno oružje. Rusi su pod tim okriljem mraka ubacili tada u njihov taj centar to oružje, misleći da
će to ostati tajna. Međutim, za republikance ne postoje tajne i mi uvek znamo na vreme sve šta se sprema u napred i to su stvari koje trebaju i građani Srbije da znaju. Eto, u takvim konstelacijama, u takvim nekim paramilitarnim kombinacijama je taj jedan Drecun koji vam priča o miru i koji propagira pitanje Kosova i Metohije. U stvari, iza toga se kriju mnogo, mnogo ozbiljnije i prljavije stvari. Mi imamo ljude infiltrirane svuda, čak i u tu njihovu organizaciju. Kako vam kažem, došlo je vreme da se više ne smeje niko republikanskoj stranci. Ja se pitam Vučića što se sad ne smeje. Sada je taj strah prisutan kod svih, više nije smešno. A doći će trenutak kad će ponovo plakati kao što je plakao dok je bežao 5. oktobra kao ministar dezinformisanja iz stana u stan. To sam mu ja obećao na početku još u Londonu 2014. I ovom prilikom hoću da mu kažem da znamo čak i trenutak kada smo se razišli posle onog našeg sukoba u amfiteatru Londonskog univerziteta, gde je bio prisutan, kad su oni krenuli svojim putem, a ja sam dao intervjue u holu, u liftu je napao našeg tadašnjeg ambasadora u Londonu i uz opasku psovanje, rekao za ovo ću ti i tako dalje, što ovaj čovek ni kriv ni dužan nije znao uopšte da ću ja doći i nije znao uopšte da će se odesti, tako da ovom prilikom poručujem Aleksandru Vučiću, psovo si pogrešnog čoveka. Znate, kao ono je pesma, ubio si pogrešnog čoveka. Tako da, malo se malo našalimo, ali hoću vam kažem do koje mere sam, kako vam kažem, okrenut ka njemu, a upozoravao sam ga sve vremeno kad je slao onog čoveka izbije, rekao sam nek ide svojim putem, nemoj da se bavim s njim, nemam vremena. Međutim, kad se on počeo se bavi mojim detetom i sigurnošću moje porodice, onda sam počeo se bavim s njim i sad se bavim s njim jako ozbiljno. I mislim da on to i osetio. Pa jeste, utisak je ovako ljudi, određeno broj ljudi, da bi vas želeli da vide na čelu policije u nekoj narednoj vladi, u nekoj budućoj Srbije koja će stati na noge. Pa, znači, to stiče tog naoružanja, koliko sam razumeo, oni nas razoružavaju kao narod, a migrantima dozvoljavaju da se naoružavaju. Gde to vodi? Pa, da vam kažem jednu stvar. Puno je istina i puno je ljudi koji su izrazili želju da me vide na čelu te srpske policije. Ja imam u planu, političkom planu, da se ova bija kao nesposobna organizacija, privatna organizacija Aleksandra Vučića, koja je degradirana upravljanjem i Bratislava Gašića na način na koji upravlja. Mislim da će se druga služba oformiti. Ta druga služba će biti Srpska tajna služba, STS. Ja sam već razgovarao onako ozbiljno sa mnogim reprezentima druge države i izneo svoj plan i već u principu dogovorio saradnju na koji bi način naša buduća služba takva bila tehnološki opremljena, u koje zemlje bi išla na specijalizaciju i kako bi imala težinu ta STS, znači Srpska tajna služba, po prvi put od kad Srbija postoji, bi dobila svoj značaj u svetu i radila bi punom parom. Mi imamo inteligentne, sposobne policajce, samo im se ne dozvoljava da se radi. Što se tiče tog razoružanja srpskog naroda, to je katastrofa. Znate, ljudi me zovu masovno, objašnjavaju na koji način im je oružje oduzeto, na jedan bezobrazluk. Ovde još uvek ovaj komunistički sistem ne shvata pravu snagu vlasništva privatnog. Vaša kamera je vaša kamera, vaša hemijska olovka je vaša hemijska olovka. I to komunizam još uvek nikako ne može da preboli, jer su navikli, ako se sviđa žena nečija, oni uzmu kuću, ubiju muža i uzmu ženu, legnu u krevet i tako funkcionišu od 45. godine. Tačno je da se srpski narod razoružava, oni ljudi koji su totalno u kriminalnom dosijeu čisti sve, ali treba da se zna i da se naoružavaju kriminalci, ubice srpski, da se naoružavaju i daju im se čak i dozvole za nošenje oružja i bije. Imamo tačno par ljudi koji su i odgovarali za ubistva, a sada nose oružje i tako dalje. Vi imate jednog Zvonka Veselinovića koji je pod pratnjom, čuva ga
interventna policija. Zamislite, pod blinkerima ima dozvolu za nošenje oružja, lice sa poternice, dobro svi znamo njegove, kakve su aktivnosti bile kriminalne. Vete Milana Radovićića, koji je na poternici osumnjičen da je jedan od organizatora i učesnika za ubijstvo Olivera Ivanovića, koji se šeta normalno, koga policija čuva. I vi imate takvu situaciju koja je, kako da vam kažem, totalno nerealna. Suprotstavljena sa jednom zdravom logikom da vi poštene ljude, odgovorne ljude za oružje razoružavate, a naoružavate kriminalce i dozvoljavate da migranti kupuju na crno oružje i jednog momenta će to nešto eskalirati. Ono što je vrlo bitno, da opet treba narod da zna, po našim saznanjima Republikanske stranke, u toku je jedno pripremanje i prihvatanje ozbiljnih organizatora ratišta, iskusnih boraca koji su ratovali u Siriji i koji imaju za zadatak da se infiltriraju upravo u Sandžaku. Znači, po našim informacijama imamo locirana jedna od glavna tri komandanta koji su ratovali u Siriji i oni su u ovom trenutku u Bosni. Čekalo se da pređe 30 isto iskusnih, vrlo iskusnih boraca koji su bili u Hrvatskoj da pređu u Bosnu. I imali su taj sastanak koji treba da se obavi najkasnije do 29. decembra. Po našoj informaciji 29 njih je prešlo i oni imaju krajnju destinaciju da se do 13. januara nađu u Sandžaku. U Sandžaku se već priprema kamp gde će se imati obuka sa bojevom municijom i ono što, još jedna ekskluziva za vas, u Sandžak je u zadnjih 20 dana dopremljeno 12 milijardi keš novca koje je stiglo od strane Turske i drugih arapskih zemalja koje su okrenute onako ka fundamentalizmu i ka nekim drugim svojim verskim ciljima. Tako da je tužno da srpska policija i srpska javnost ne znaju ovakve stvari, a da su republikanci ti koji su u jednoj ilegali, teškoj i u mraku opoziciji upozoravaju javnost tako što dobijamo priliku da se obratimo preko ovakvih nezavisnih medija i preko svojih Facebook stranica i naših sajtova. Ono što je dobro, narod je shvatio važnost informacije koje dobio od mene, shvatili su kako treba da funkcioniše i kako treba se ponaša prava opozicija, nažalost, kao što smo mi. I evo, došli smo u jednu opštu situaciju jednog beznađa da, kako vam kažem, ja se osjećam nekada jako nezgodno, da ne kažem neku grublju reč. Znate sve, vidite sve, a nemate sistem moći, aparate da to zaustavite. Naprimjer, ja znam kad bih bio u vlasti da bih sa 24 sata takve korake napravio da bi pokazao snagu države i pokazao bi kako se brane srpski nacionalni interesi. Dobro, što se tiče tog nekog mističnog iznenađenja u ruskom humanitarnom centru, da li je to nešto iz porodice S možda moglo da bude ono što plaši, kaže, pilote stranih zemalja ili i da li je to uopšte tu bilo sklonjeno ili je tu i dalje ili je Vučić naredio da se to skloni? Nismo do kraja razumeo šta se desilo sa tim. S-400 je ušao mnogo ranije u Srbiju i na ovoj paradi mi smo upozoravali 28. decembra prošle godine. Imali smo kontakt sa našim republikancima u Senatu i znali smo da je već tada taj S-400 prošao i na mom zidu mogu slušalci da pogledaju kad sam to objavio i već su tada bile zaprećene sankcije. Su bile zaprećene ukoliko se to desi, međutim Vučić oglušio to i oni su tada uveli to. S-400 nije napustio Srbiju i dalje tu. Ono što je bitno,
ono što je bitno i što je alarmantno, to oružje koje je tad pod okriljem mraka, a u celu paradu, eto, moramo da obezbeđujemo vladu, koja je ušla u taj humanitarni ruski centar, je i dalje tu. To je problem. I ono je uvezeno kao pandan tog super tajnog oružja koje je NATO i Amerika su ugradili u Crnoj Gori, da bi pokrili ceo taj pojas Jadranskog mora i taj pojas zaštite, ono što se kaže, to je kao jedan novi vid zaštite, tehnologija nova, kao što je trebalo nešto da bude slično, ono Zvezdani ratovi koji nije prošao taj program, jer je to uništeno sa strane Amerike, nije se dozvolilo, ali je ovo jedno sofisticirano, novo naoružanje, što Lažanski, koliko zna, ne zna ništa, i tako dalje. Tako da je to jedna ogromna igranka, privatna, Aleksandra Vučića, u kojoj je uvukao celu Srbiju. Mislim, građani Srbije mora da znaju da smo mi postali taoci zbog jedne pogrešne politike, čovjeka prvo koji nije političar, to je jedan poslušnik, jedan čovjek bolestan, i psihički i fizički, devijantnih odluka, neodgovornih odluka, samoživih odluka, i Srbija mora da shvati da smo mi u ozbiljnoj opasnosti zbog takvih poteza. Dobro. Zašto vas nema na N1 televiziji? Zašto vas tamo ljudi ne mogu vidjeti? Pa to pitanje, mislim da vaši prijatelji i gledalci treba da postave Đilasu i Ćosiću. Kako da vam kažem, mi smo postali jedan reper za prave opozicione lidere i medije. I svi protesti koji su se odvijali i sa taksistima i sa poštarima, gde god se Republikanska stranka ponudila da pomogne, bilo je nećemo da mešamo politiku, i mi smo odmah znali da je to onako pripremljeno već unapred. Jer objasnite mi, ko je ta politička struktura koja ne bi volela da ima Republikance u sebe? Pa to je toliko, kako vam kažem, prosto, da više su svi to shvatili. Đilas je, kako vam kažem, jedan čovjek koji je odavno sa Aleksandrom Vučićem u kombinacijama još od pravde. Hvala Bogu, ono što kaže, Đilas je prvi put napravio čoveka Aleksandra Vučića u momentu kad mu je dao 50.000 evra u kući kod Bašanovića da prestane da ga pljuje, dogovorili se oko pravde. Ono kasnije sve istorija kako su se nudili i svi kod njega i trčali. Ta lažna opozicija je, kako vam kažem, postalo je jasno građanima Srbije, i ta N1 televizija se deklarisala uz jedan prečutni dogovor sa Aleksandrom Vučićem da guraju opoziciju koju je on odredio da bude opozicija. Ali ovog puta su se prevarili. Mislim da će građani Srbije sami odlučiti ko je prava opozicija i na koji način treba da se deklariše i da se prepozna prava opozicija. Dobro, pa sa kim bi vi želeli u koaliciju? Koja bi to bila, što kaže, podobna kombinacija? Pa, da vam kažem, u Srbiji, da ne ispadne, Republikanci misle samo da su oni najvažniji. Uopšte nije, ljudi tako pokušavaju, ona kontrastrana, leva i desna, što mi zovemo bivši lopovi i sadašnji lopovi, da prikažu Republikansku stranku koja samo hoće se pravi najpametniji da bude lider. Ne, mi smo totalno jedna normalna stranka sa jednim prevashodno ljudskim manirima i sa jednim političkim stavom koji je jasan. Sigurno ne bih ulazio u bilo kakvu koaliciju sa onim kojima su već toliko prljavih afera prikačili i pokazalo se šta su znali i šta su mogli pre. Ih ne bih ovu tešku, one što kaže, tešku muku kojom smo došli do javnosti sa jednom čistoćom, da na takav način to pokvarimo. Ima u Srbiji puno kvalitetnih ljudi, ima ljudi koji nisu podložni kupovini Aleksandra Vučića, i ja sad mogu već posle 7 godina postojanja Republikanske stranke da kažem onako otvoreno, videli ste da znam bukvalno sve, znam, nema tajni. Nažalost, smo najobavešteniji mi. I ono što su dobro onako gledalci rekli, kaže, pa Sandulović sam ima toliko informacija svega ko što nema cela opozicija. Ono što mogu da kažem i da narod Srbije
da me shvati na pravi način i da ne treba da poklone samo poverenje Republikanskoj stranci. Jer to je, kako da kažem, onda bi već ličilo isto kao na Vučića. Ja pa ja, a posle mene potop. Znači ne, apsolutno ne. Imate tu puno kvalitetnih ljudi koji zagovaraju svoju politiku. Možda se mi razlikujemo u tome na koji način je bolje to prikazati Srbiju, staviti u taj sistem. To su već neke druge ideološke razlike, ali što se tiče poštenja i načina na koji bi neko isto sproveo, možda bolje, možda lošije, možda isto, to bi građani videli kroz vreme koje bi došlo, ali bih naglasio da, na primjer, Dragaš je jedan čovjek koji nije koruptivan i sa kojim možete vi, on je onako, kažem, čvrst, svoj, nekad, da, pravi, gospodin. Nekad je malo tvrdoglav i opravdano, ja to razumem, meni lično to nikad ne bi smetalo, jer kad vi imate ozbiljnije interese i kad imate zahteve naroda da se vi spojite, onda vi morate lične amuzitete ili možda neke sujete da prenebegnete i da se povinujete odlukama većine i naroda, jer to je svrha postojane političke strukture. Oni moraju budu poslušnici, a ne gazde narodu. Znači, Branka Dragaša bi izdvojio bi Dejana Lučića, na primjer, u nekoj našoj vladi, takvog čoveka iskustva tog, i novinarskog i operativnog, da se razumemo. Taj čovjek bi trebao da bude predstavnik Srbije, ne da je ambasador, ali u nekoj zemlji svetske sile, kao što je Rusija ili Amerika. I čovjeka pustite u vodu koju on zna da pliva i nema tajni. A ne pustite jednog lažanskog Slovenca, pustite da bude ambasador Srbije u Rusiji, Slovenac. Pa valjda je Lučić je nešto drugo, to je Srbin naš koji treba da predstavlja Srbiju. Drugo, na primjer, gospođa Mila Alečković, jedna sjajna žena, intelektualac sa jednim manirima, svetskim manirima, sa dobrim kontaktima i u Francuskoj i u svetu. Ima svoju težinu, nosi svoju. Ima tu puno još ljudi koji bih ja onako i profesora i zdravstvenih radnika, naučnika angažovao u politiku i da svojim znanjem, svojom, kako vam kažem, afirmacijom kroz profesiju koje se bave, prikažu Srbiju u pravom svetlu. Znači, profesor, mislim, onda gospodin Komazec, isto vidim da ga narod ceni jako, ima dobre zaključke, ima, kako kažem, dobru analitiku, ima iskustvo, ima godine. Znate, ne možete, ja gledam, na jedan pojave se golobradi neki mladići, oni su analitičari, oni pričaju o politici, a ne znaju šta se dešavalo 90. godina, na primjer. Drugo, da vam kažem jednu stvar, ja ću sarađivati sa svakom onom grupacijom ljudi koja hoće da Srbiju prevashodno oslobodi okova od komunizma. Znači, mi moramo da shvatimo da je to ono što je ono zlo Srbije i što nas vuče uvek ka dnu. I imate samo prikrivene ljude koji su takvi. Znači, vi imate Šešelja jednoga koga Vučić plati čim dođe iz zatvora, isporuče mu privatno 8 miliona evra. Mi znamo čak i jednog čoveka koji je tu iz polukriminalne neke sfere koje je morao zbog Vučića da odnese 3 miliona lično, na primjer. Imamo Šešelja koji sa njim upravlja, još uvek, i koji me na mesečnom nivou ozbiljne desetine hiljada evra dobija. Ono što je opasno, sad ću malo da možda skrenem sa teme, ali narod će sigurno znati da je Šešelj to zlo koje je spreman da organizuje bilo kakvo zlo političko ili, ne daj Bože, neke egzekucije i sve. Mislim, mi imamo informacije da SNS i Šešelj imaju dobre kontakte sa ljudima koji su spremni da izađu iz zatvora, obave prljav posao i da se vrate u zatvor. Srbija uopšte nije svesna kakvi zlotvori upravljaju Srbijom. Kao što sad imate ovog prikrivenog Dačića, vidite kako se sakrio, ta kafanska pevaljka se sakrila u neku mišju rupu i sad čuti, gledaju kako će u areni da prođe Aleksandar Vučić, a onda opet ponovo da se pojavi Tadić neki da ga zagrli
i da ga vrati u politiku i eto, šalili smo se ko Šiša Vučića, idemo mi dalje. Ovog puta neće biti tako i ja eto, pozivam i rad sam sa svim ovim ljudima koje sam spomenuo, uvek bih seo da razgovaram i totalno sam timski čovek, spreman sam da napravimo zarad Srbije i dogovori, da preduzmemo neke konkretne stvari, jer to narod očekuje od nas, znate. Svi smo mi kao pojedinci privukli pažnju određene grupacije ljudi, nekome se više sviđa ovaj, neko se više sviđa ovaj, ali generalno nam je cilj zajednički, a to je da se rešimo ove kriminalne vlasti i da počnemo ljudi da živimo više najnormalnije, a ne da se divimo. Mi treba da se divimo nekome što je napravio autoputa. Znate šta, u vladi u kojoj budem ja sutra, verujte mi da ću zabraniti da bilo koji ministar za građevinarstvo izađe u javnost i kaže napravili smo taj deo puta, a kamo li premijer ili predsednik. To su stvari koje se podrazumevaju u Srbiji. To su stvari koje svaka vlast koja dođe se podrazumeva da uradi. Kanalizaciju da uradi. Struju da imate. Čemu ljudi pričamo od 21. vek? I vi uzmete od stvari koje se podrazumevaju, to se čak i ne računa, jer to je nešto što je normalno. U 21. veku da otimate harač i uzimate takvu vrstu poreza i vi se sa time hvalite. Ja pitam, kome praviš autoputeve kad u Srbiji svi pobegli zbog tebe, idiote jedan, drogirani, kad moram da kažem na taj način, jer to samo takav primitivac to razume. Znate, vi kad njemu kažete gospodine, na primjer, kao ja, na primjer, kad bi rekao Đuki, ovome već kako ga zovu, koji me, eto, uvredio se, ja kad bi mu rekao gospodine, on bi me tužio. Znate, to su, ta je takva vrsta ljudi, znate. I sad su doživjeli da ih ljudi zovu emisijama i sad ih i vređaju otvoreno i pljuju i po ulicama. Tek će ljudi doživjeti svašta. To ne može, ovo, kako kaže moja baka pokojna, zlo radi šta hoće, ali ne može i dokle hoće. Tako da, Srbija je na jednoj ozbiljnoj, ozbiljnoj prekretnici, ali je možda i dobro da jednom za sva vremena se rešimo komunizma, da vratimo našu dijasporu, naše Srbe zlatne koji su tradicionalisti, konzervativci, da vratimo moralne vrednosti u Srbiju, da vratimo da se još uvek važi da ustanete nekoj baki, stvarno baki, a ne onoj baki koja ide viče Vučiću zlato moje i stoji šest sati stoji dok on drži monolog, a u autobusu hoće da padne u nesvest kao ne može da stoji. Znači, ne mislim na to, nego mislim stvarno na jednu pomoć i na jednu kulturu sa kojom smo svi mi u principu rođeni s jednom osnovom. Drugačija smo ipak nacija. Nismo onako, što se kaže, Boži narod, ali smo dobar narod. Lepo. Dobro, koliko je Ivica Dačić namirisao da se Vučiću izmiče stolica i ima tu nekih sad mišljenja da će on na vreme da se povuče, da će čak na sledećim izborima, da on ne želi uopšte da ima ništa sa SNS-om i Vučićem. Izgleda da je i on nešto tu namirisao, da se tu nešto dešava. Stari je to što se kaže socijalista, što biste rekli komunista. Da, to je jedno... Ja ga zovem, to je naša kafanska pevaljka. Fina jedna koja, dobro, malo ne idu mu jezici i sve to, ali, Bože moj, dve, tri čašice dobre i super neka voditeljka bez donjeg veša i to je njegov svet. Ono što ja sad, da se ozbiljimo i da ono što hoću jasnu i glasnu poruku da dam. Ono momenta kada Republikanska stranka dođe na vlast, Prva Republikanska stranka će se obračunati politički sa komunizmom. Za sve što su komunisti uradili Srbiji, za proterane, pobijenih preko 120.000, otkopaćemo terene Partizana i Zvezde, da vidite ljudi gde su se igrale utakmice i na Grafičaru gore i tako dalje, na kostima pobijenih intelektualaca Srba. To su stvari koje Srbije mora se suočiti s time. Da onoga Tutankamona, onog zlotvora srpskog, izbacite iz kuće cveća, i da otvorite, da vidite gde ste išli, kome ste se klanjali pesku. Jednom tu i kao i što se Slobodanu Miloševiću tamo klanjaju pesku. Ono što hoću da kažem, i ono što sam predlagao pokojno Zoranu Đinđiću, nije me slušao. Ono momenta kad smo došli na vlast, on je trebao uredbom da donese zabranu postojanja i rada politike, kao što su bili Šešelj,
ostaci Jula Mire Marković i SPS. Jer svi oni po zakonu Republike Srbije su ispunjavali uslove da budu zabranjeni političkim radom zauvek, jer su izazivali versku i nacionalnu mržnju. Uveli su Srbiju u ratove, ratoubilačke, izgubili su ratove, opljačkali su susedne zemlje, opljačkali su svoje građane, pobili su političke neistomišljenike, pa šta hoćete više? Ivica Dačić, Boga mi, neće se izvući ovog puta, to vam ja garantujem, eto, svojom glavom i svim svojim političkim vezama, ne da će biti samo ukinuti, nego će ići u zatvor za mnoge, mnoge kriminalne aktivnosti njegove vrste, počeo od koferčeta, banane, onda kome je izdavao prostore dole SPS-a, koje je držao diskoteke, koji ih je sve finansirao, u šta su upleteni Antić, on, Bajatović i tako dalje, koje državne rezerve su oni rasprodali, kakvi su to štetni ugovori po Srbiju koje su pravili sa Rusijama i sa Gazpromom, šta je ono što nije smelo da se dira, a što se diralo. Imao mi puno toga, Ivice Dačiću, da razgovaramo, i ovog puta te neće spasiti Boris Tadić, koji će te zagrliti i vratiti političkog mrtvaca u život Srbije, danas uništi do kraja. Ovog puta ćemo da sve političke aktere koji su bili tajni komunistički saradnici, deca komunista, udbaša i oni koji su uništavali Srbije, razotkrit ćemo i otvorit ćemo prave dosije, s obzirom da ih ne unište, ali imamo i mi puno toga, i saznaće Srbija ko im je pojeo 50 godina života. Okej. Ovako, sad bi se dotakao izbora u Americi. Šta mislite o tome uopšte? Koliko je to bitno za nas i taj impeachment, i vidimo šta se tu sve dešava? Pa, što se tiče impeachmenta, nemaju demokrate većinu. To je jedna farsa pokušaja. Videli ste kakvim je pritiscima izložen Trump i republikanci. Prvi put u Americi istorijski je ekonomija otišla u nebesa, što se kaže. Njegova politika je nacionalna politika. Opravdavam zid prema Meksiku, apsolutno. Tako se štite interesi i teritorija. Treba je nama tako nešto. Apsolutno. I onog momenta kada republikanci budu došli na vlast, verujte mi, u roku od mesec dana, migranti će se vratiti tamo. Dakle, su došli. Bugarska, Rumunija, Grčka, izvolite, gospodo, od dva su došli, to znamo i mi da uradimo. Kao Nemačka, što kaže, eto, došli iz Srbije, ajdete nazad u Srbiju. E tako mi znamo, došli ste iz Bugarske, Rumunije, Albanije, sad šidite tamo nazad. Šta će oni dalje da rade sa vama, to je njihova stvar. Ono što hoću da kažem, Trump će pobediti na izborima koji dolaze. Republikanci su politiku, kako vam kažem, sprovođena svojih nacionalnih interesa i geostrateških, počeli da sprovode i prema Balkanu, što je dobro. Narod Srbije stalno pokušava neko da ih nahuška na Ameriku i da poistoveti odluke i vojne akcije demokratskog dela Amerike, to je politike koju je predvodio Clinton i Obama prema Srbiji, se dijametralno razlikuju potpuno od politike republikanaca. Znači, to je kao kad bi sada ovde neko generalizovao republikanca u Srbiji i Vučića ili SPS. To je tolika razlika. Republikanci u Americi, gde je 95% Srba koji žive tamo, mora da naši građani znaju, su republikanci, nisu bili za bombardovanje Srbije, oni vole srpski narod, imamo 4 kongresmena srpskog porekla koji sede u senatu isto američkom i koji odlučuju o spoljnoj politici i bezbednosti Amerike. Tako da Amerika, ona prava Amerika, ona tradicionalna Amerika, suštinska Amerika, starosedeoci, su republikanci. I oni, kako vam kažem, mogu da kažem sad već sa sigurnošću i otvoreno, imaju neskrivene velike simpatije prema Srbiji, i oni će ispraviti sve greške koje je demokratska administracija Amerike nanela Srbiji. Tako što je izazvala da se Srbija postavi kao jedna genocidna tvorevina, da se postavi jedan
Boris Tadić, koji će pojesti Srbiju na pola i dovesti jednog Vučića koji će uništiti Srbiju do kraja. Znači, to su, kako vam kažem, neuporedive stvari. I moj zadatak politički je da približim srpskoj naciji samu politiku republikanaca i odnos tog dela Amerike prema Srbiji. To je, kako vam kažem, to je dan i noć. Oni će se vrlo brzo uveriti srpski narod, pogotovo onog momenta kada republikanska stranka u Srbiji bude dobila mogućnost putem poverenja građana Srbije da uđe u vlast i pokaže konkretno kroz život na koji način republikanci Amerike žele da pomognu Srbiji. To ćete vidjeti istog trenutka, verujte mi, prvog dana dolaska republikanske stranke na vlast u Srbiji, vidjet ćete ogromnu razliku. Ogromnu. Dobro, koliko su ljudi u establishmentu, tom američkom, svesni, mislim, onaj deo koji je Trumpove administracije, da je Vučić čovek koji je bukvalno čovek duboke države, koji je finansirao i, kako ste rekli, Clintonove i sve, da su oni svesni da im Vučić nije prijatelj? Pa, apsolutno, mislim. Ja i kao predsednik Unije republikanaca Balkana, apsolutno sam upoznat sa svim aktivnostima Aleksandra Vučića ovde, što u regionu, što van regiona. Mogu da kažem slobodno da ova odluka što je iz Ministarstva financija Amerike donešena 9. decembra i gde se pominje i Slobodan Tešić i celokupna ekipa, je velikim zaslugom je našim radom operativnim Republikanske stranke Srbije, jer koliko ste videli na mom profilu, ja sam izbacivao od septembra meseca sve kontingente srpskog naoružanja i gde idu. Da li je to bio Kamerun, da li je to bilo prema Siriji, da li je to bilo prema Saudijskoj Arabiji. Mi smo sve dokumentovali i puštali i mi smo bili u stalnom kontaktu i upozoravali smo šta to može da izazove. Znate, neko priča o miru i neko hoće mir, kao na primjer što hoće Rusija da se dogovori Amerika tamo, a u isto vreme Aleksandar Vučić da bi kriminalnim svojim aktivnostima po minimalnim cenama otkup od našeg proizvođača uzimao u privatne ruke i prodavao po 6 puta ili 10 puta skuplju ceni da bi se on obogatio, on i ekipa oko njega. I Amerika je ozbiljno shvatila sve to i ozbiljno je upućena u sve kriminalne aktivnosti Aleksandra Vučića. Mahom, mogu sad slovno kažem, 70% zasluge upravo operativnim radom Republikanske stranke u Srbiji i njenim uticajem u regionu. Kako vam kažem, pokazalo je vreme koliko mi imamo ozbiljne informacije i kako ozbiljno radimo u interesu, nacionalnom interesu i očuvanju mira i, kako vam kažem, pozicioniranja Srbije za u buduće. Amerikanci su shvatili, pogotovo republikanci, da ovo sad što predstavlja Srbiju, da to nisu Srbi pravi. Prvo, Aleksandar Vučić nije Srbin od onog momenta kad je došao na vlast, pa kad je 3 miliona, to narod ni ne zna, odneo u Bugojno svoje da im se prave tereni i bilo šta. Mimo svih onih miliona koje daje Dodiku. To su strašne stvari. A vi imate decu kojima umiru jer ne može da se plati 100.000 evra lečenje. Pa znate šta? Robija je za njega nagrada. On bi trebao da bude pušten na ulicu i da narod reši šta će i kako će s njim. Vidite, to su stvari koje nisu male. Ja ne nagovaram i ne organizujem to, ali ja bih apsolutno razumeo narod da narod uzme pravdu u svoje ruke. Ne savetujem to, jer jedno zlo vuče drugo, ali je totalno razumljivo i opravdano. Znači, puno je zla naneo. Američka administracija, republikanci su apsolutno upoznati sa svim. Ja 24 sata sam u kontaktu sa svim republikancima u regionu, kao i s republikancima u Turskoj, odatle i imamo informacije. Oni se bore isto protiv Erdogana, kao što se mi borimo protiv Vučića. Što opet jedan isti sistem, taj kriminalno-komunistički, taj ideološki komunistički, to je problem, znate. Što može, što ne može, opet može, kako ja kažem, jer te neće biti. I njihova nesreća je što nisu uspeli da uguše Republikansku stranku na početku njenog osnivanja ovde, što sam ja prenebegao pretnje i atak na moj život koji se dešavao svih ovih 7 godina.
i Republikanska stranka je zauzela ozbiljno mesto svoje, pozicionirala se na političkom platnu Evrope i naravno tamo gde je Matica i ja uvek otvoreno kažem, naša saradnja, naš prioritet je najbolji mogući odnosi sa Amerikom, ali ne sa Amerikom koja je uništavala Srbiju, da rašistimo, jer imamo tamo i rusofila, odmah skoči, kaže, on je američki, kaže čovjek. Ja sam Srbin, braćo i sestre Srbije, što se kaže, od glave do pete, i morate shvatiti da sve što radim, radim u interesu Srbije. I uvek ću raditi u interesu Srbije i razgovarat ću sa crnim đavolom koji hoće da zaobiđe Srbiju ili hoće da pomogne Srbiji. Prema tome, da raščistimo jednu stvar, nemojte da deklarišete ljude i političare na one koji ovi su za Ameriku, ovi su za Rusiju i sad je neko izmislio da onaj koji je za Rusiju, taj je Srbin, a onaj koji nije za Rusiju, taj nije Srbin. I to je izdajnik, znate, pa ste. Mislim, to su apsurdne stvari. Ja imam pravo, kao i svako od vas, da se politički opredelim, da svoj politički put i izlaz iz situacije i sigurnost koju Srbije jedan put mora da ima uz nekoga, da mislim da je to bolje uz tu vrstu pomoći i uz tu vrstu saradnje. Mi nismo robovi ničiji, nikad nećemo biti ničiji robovi, jer ja to, prvo, moja priroda ne bi dozvolila, drugo, moji politički afiniteti su totalno drugačiji, ali zašto ne bih sproveo jednu politiku koja je dobra, zašto ne bih sproveo Maršalov plan koji je digao razorenu Nemačku iz pepela, je digao u najmoćniju zemlju Evrope i jednog ozbiljnog konkurenta finansijskog u celom svetu, zašto ne bi republikanci Srbije koji imaju u svom programu original Maršalov plan, koji samo treba se sprovede, znači, poenta je samo da dođemo na vlast, da sprovedemo i da vidite kako od jedne bedne Srbije, uplašene Srbije, razorene Srbije, rasine Srbije, za godinu dana se postaje pravi lider ekonomski u regionu, a ne da se hvalimo sa putevima, a narod gladan. Znate, u isto vreme mu pravite puteve, a otimate mu kuću. I izbacujete ženu sa 600 dece na ulicu. I što kaže Dejan Lučić, pa kaže da uzimaju decu roditeljima koji nemaju pare, a za istu tu decu plaćaju nekim drugim, kao, što se kaže, i homoseksualnim parovima, i to oni dobijaju pare da mogu tu decu da daju, ali njihovi izvorni roditelji ne mogu dobiju takve uslove. Gde je tu logika? Kakva je tu logika? Da vam kažem, to nema veze sa logikom. To je jedan kriminal, jedno iživljavanje sistema nad biološkom majkom. Baš tako. Pa pazite, pa vidite, da budemo iskreni, ni u vreme Tita, komunizma se to nije dešavalo. To se dešavalo samo u vreme Turaka. Janičari dođu, otmu vam dete i malo je što su vam oteli dete, nego ga daju na obuku da ga vrate, da vas vaš ubija i da vas maltretira. Najveći zlotvori iz Srbije su bili Srbi, upravo. Kad ga infiltrirate, isperete mozak i napravite ga da bude to. Kad Janičaru do lakata, to je. Tako je, da se pokažete da ste još bolji, da ste još suroviji. E, upravo je, kako vam kažem, to je taj paradoks što Dejan Lučić kaže, ali to i govori Mila Alečković, bori se žena Lavovski za to. Pa njoj su oteli dete iz kuće koje dete je došlo polugladno, bolesno, gde se ona trudila da mu pruži dom, da to dete socijalizuje. Oni su došli, oteli je dete. Pazite, dete koja, mislim, Milačković zaista živi u uslovima u kakvim ne živi 90% Srba. I da vi uzmete dete iz takvih uslova i da ga vodate i da ga sutra prodate nekim pedofilima u inostranstvo, mislim, tužno je kad mi još uvek u Srbiji pričamo o bebama koje se kradu. Znači, da vam kažem, ovde nije više, ne živi Srbija. Ovde, ovo više nije Srbija, ovo nije država. Ovo je jedna prćija kriminalne privatne bande, koja radi drogu, prodaje oružje, prodaje decu, koja ubija, naseljava migrante, prodaje zemlju, vodu, rezerve nafte, rude. I vi, ako niste do sad shvatili, građani Srbije, da imate jednog neprijatelja unutar sebe koji vam stalno priča, onaj vam je neprijatelj tamo, onaj vam je neprijatelj tamo, a imate neprijatelja u nedrima, onda zaista nešto sa nama nije u redu. Znate, politika Aleksandra Vučića i ovoga malo, one pevaljke male,
se svodi na tome da vi pravite neprijatelje u regionu. I na konto toga svoju politiku održavate. Evo, šta ćete sada problem sa Kosovom? Znači da plaši narod sa napašćenost, kaže Albanci i kako ih zove Šiptari. Sad kad bude sa Sandžakom se desilo, onda će onda kaže, evo vidite opet. I onda on opet opstaje, opet taj neki Šešelj opstaje. Opet opstaje neki Vučić, opet opstaje neki Dačić, idiot. Neki drogirani ludi Vulin. Oni opstaju ovde jer su izazvali krizu. Jer njihova politika je kriza. Njihova politika je strah od rata. Njihova politika je rat, pljačka, muvačina. To ja sam ponovio u onom mom intervjuu i opet kažem te, Sodoma i Gomora srpske sudbine 21. veka, dok se s njima ne budemo raščistili, nema napretka. Ovde mora da bude jedna oštra politika, jedna pravedna politika i ovde nema milosti, kao što oni nisu imali milosti prema nama. To su doživotne robije iz jednog procesa u drugi proces, po hitnom postupku, 24 sata ima da rade istražni organi, ne možeš da sediš u zatvoru onako kako misliš da ćeš da sediš, pa ćemo da zakazujemo na 5-6 meseci, nema, ide ti ročište, imat ćeš 5 ročišta u toku jedne nedelje i gospodine, bit ćeš osuđen za 2 meseca. Kakve god budeš dokaze donosio, bit će ti pravedno i sve ćeš biti osuđen sa dokazima, jer će se republikanska stranka postarati da dostavi onim pravosudnim organima koji budu imali hrabrosti i smelosti da sprovode zakon, dostavit ćemo dokumente za sve njih. Znači, za sve njih. Aleksandra Vučića ima, na primjer, ovako, ali, na primjer, za Ivice Dačića možda ima 3 cm manje. Za Šešelja isto. Znači, to, o tome uopšte ne trebamo da pričamo. Ni Boris Tadić ne zaostaje, ni Šutanovac ne zaostaje, ni Pajtić ne zaostaje, o Dinkiću ne trebamo da pričamo, o Karićima ne trebamo da pričamo uopšte, o Beku tek posebna priča. Prema tome, gospodo, biće toga puno, puno interesantno i napunit će se budžet Srbije, ja to garantujem građanima Srbije, budite sigurni da će se napuniti i biće toliko transparentno sa kog računa je Republika Srbija tražila zaplenu da se vrati ovde, biće snimano i isti taj iznos kad bude leglo na račun Republike Srbije. Znači, neće biti ove priče kao što se već priča da je Vesić spremio 80 miliona evra, da plati neku svoju buduću slobodu od nekoga. Ova priča što Vučić sprema na crno novac da preda Đilasu, da bi Đilas napravio kombinaciju kako će ga pustiti, to se radi o ozbiljnim milionima, neće im proći, jer svaka vlast, možda je republikanska stranka, neće dobiti poverenje građana, pa nas neće izabrati da budemo sledeća vlada, ali ćemo i tekako voditi računa da bilo koja vlada koja bude došla posle Vučića i ne bude pohapsila sve te ljude o kojima će republikanska stranka dostaviti originalna dokumenta izneti javnosti, ta vlada mora da ide u zatvor odmah zajedno sa njima. Nema više šale i nema više, ajmo da vidimo. Ne može Dulić da se izvuče tako što ga Aleksandar Vučić ima sad za nešto što se tamo radi, a mi znamo što se radi, ali s obzirom da istražni organi rade svoj posao, koji nisu odavde, ja ću ostati ovako nedorečen što se tiče i njega, ali ćemo vrlo brzo videti. I ono što mogu da kažem, bit će interesantno još što se tiče ove Jovanjice, pošto su se uhvatili toga, misle samo to, imamo ozbiljnih informacija da su povezani čak sa jednom sličnom plantažom u Makedoniji. Prema tome, gospodo, svi vi lažna opozicija koja prepričavate jedan drugoga i kradete sa zida mog i republikanske stranke, kao što su ukrali sad skoro, mimo ove Čobanu, sad su ukrali jedan snimak koji je republikanac naš snimio na jednom sastanku SNS-a u Čukarici, gde se tražilo da svi oni koji su glasali za SNS i koji su dobili posao od strane SNS, da vrate sad to stranci, i to sam ja objavio još 29. septembra. Vidim da se sada to pojavilo, skinuli su oznaku republikanske stranke i sad su postavili, eto, kao oni su istražili. Mislim, šta da vam kažem. Čime se ljudi služe? Tako je. I onda doživite da jedna Čobanu koja je potpisala da je Srbija izvršila genocid, Srbija je izvršila zločin, slažem se, i ljudi koji su to izvršili su izvršili genocidnu radnju. I ti ljudi treba da budu
suđeni ovde u Srbiji da bi se Srbija oprala od toga, ali ne možete da nas generalizujete da kažete da smo svi mi genocidan narod. Ja nisam narod kazio i bio sam protiv ratova koje su se dešavali na prostoru bivše Jugoslavije, vi isto, naši republikanci isto, i sad smo mi svi genocidan narod. E, gospođa Čobanu je to potpisala, gospođa Čobanu traži i podržava Aleksandra Vučića da migranti dođu ovde, da naša deca odu odavde, da se iseljavaju majke s decom iz srpskih kuća i stanova, a useljavaju migranti, e, o takvoj opoziciji mi pričamo. Gospodo, morate da se odlučite, ili ste opozicija, ili niste. Ili ste trudni, ili niste. Ne možete da budete malo trudni. Znate, ne postoji to u životu. Tako da, građani Srbije će puno toga iz ove emisije moći da izvuku. Trudio sam se da ne opterećujem ih sa nekim previše ozbiljnim stvarima, ali mogu i sami da zaključaju kako smo ozbiljnoj političkoj i nacionalnoj nebezbednosti. Ok, recite mi za Dodika, kako on uživa? Je li on u potpunoj zavisnosti od Vučića i čim Vučić završi, završit će i on priču, ili on ima neku protekciju stranih sila? Po informacijama opet od republikanske stranke smo bili direktno uključeni i u postavljanje i Zajeva na vlast. Znači, to treba se zna. Zajev ne bi došao nikada na vlast u Makedoniji da nije dobio podršku makedonskih republikanaca, republikanaca Kosova, Albanije i Srbije. Postoji fotografija tog sastanka i dobro on zna kako je došao na vlast. Sada više nema tu podršku republikanske stranke jer je on postao jedan eksponent Vučićeve politike. Ono što treba se zna, njegov savjetnik Bašanović se pomirio sa Aleksandrom Vučićem, nemojte ljudi da vas više lažu, i po našim informacijama televizija naša više ne pripada Bašanoviću, nego pripada Aleksandru Vučiću. Prema tome, šta sam hteo još da vam kažem, što se tiče same politike koju ćemo mi da sprovedemo i na način koji ćemo je sprovesti, ona će biti jako transparentna. I mi ćemo se truditi da u svakom momentu republikanci daju prave odgovore građanima na ono sve što je njima bilo važno. Dobio sam poslednje pitanje što se tiče ovog odnosa Emanuela Makrona sa NATO-om i sa, to je Evropska unija, Evroazijska unija, to sad sve isprepletalo. Odjednom se Makron, koji je bio ono što znam, atlantistički čovek, koji je produkt Rothschildov, odjednom se okreće maksimalno kao Rusiji, Kini, staje na Putinovu stranu, NATO nam nije potreban više. Šta se tu dešava? Da li NATO stvarno doživljava neke poslednje dane ili je to samo neka politička, što kaže, manevar Emanuela Makrona? Pa teško da može NATO doživi svoje političke dane, jer NATO je bio jedan štit, bukvalno hteo to neko da prihvati ili ne. Ono što Srbija ne zna, Makron je jedan, ja ga zovem, politički ljigavac. On je stekao simpatije Amerike i dobio je podršku republikanaca da dođe na vlast, tako što je dao javno obećanje porodicama nastradalih francuskih obaveštajaca, koji su ubijeni zbog transfera oružja i kombinatorike Aleksandra Vučića i sve ono što se dešavalo na Malti, gde je srpska služba učestvovala u obaranju tog aviona, gde su francuski obaveštajci otkrili celokupan transfer oružja koji je išao još iz Rijeke i tako dalje. I on je dobio simpatije jer je obećao da će se suprotstaviti tome. Međutim, Makron, koji je bio, kako vam kažem, predisponiran da zameni Merkelovu, bukvalno uz pomoć Amerike, jer Merkelova je, treba da znate, svo vreme je agent Štazija i tu nema priče uopšte, i radila je tajno u dosluku sa ruskom obaveštajnom službom, i to još postoji podatak dok su je i demokrate slušale i Clintonovi, dok su je prisluškivali, a sećate se one afere, jedan produkt koji je imao nameru da se oslobodi prisustva NATO-a i Amerike u Evropi i da napravi jedan totalan disbalans vojno i geopolitički u svetu, na način na koji bi celokupnu Evropu uvela u lošije odnose s Amerikom, a svoje interese lične
pripojila uz Rusiju samo zahvaljujući enormnom prljavom novcu koje je Rusija prala preko Nemačke. Znači, to je poenta i Macron će isto politički vrlo brzo završiti kao i Merkelova. Što se tiče Dodika, Dodik je bio vezan za Aleksandra Vučića do skoro. On se distancirao od njega jer je on bio u paketu koji je trebao isti način da bude smenjen kao i što će biti smenjen Edi Rama. Ono što bi zanimalo još naše ljude je da li ćete ići na izbore, da li će to izaći vaša stranka i šta očekujete kao konačni ishod izbora koji treba da se održe? Pa ja očekujem da će ovi izbori biti pokradeni kao što su bili i 2016. Mi smo lično platili veliku cenu toga, 168.000 glasova koje su podeljene, republikanske stranke koje su podeljene Borisu Čanku Čedi u jednom delu i jednom delu Raduloviću, Boško Obradoviću i Sandri Rašković Ivić. To svi znaju već, je to javna tajna i mi smo taj dokument predali i Strasburu i republikancima i sa svim originalnim datumima, vremenima, grbom Republike Srbije. To je direktno iz Republičkog zavoda za statistiku. Čak imamo i izjave 5 direktora koji su potpisali građana koji se način odvijala. Ja sam upozoravao Srbiju i za beogradske izbore, ali odluka Beogradskog odbora je bila da izađemo. Mi smo i tad hteli da bojkotujemo. Međutim, ja sam čovjek koji poštujem odluke većine, timski sam radnik, što se kaže. I izašli smo i tad smo doživjeli ogromnu krađu nekih 100.000 glasova. Boga mi je 8 mandata Beogradskog, a 13 mandata u parlamentu. I stav za sada republikanske stranke koji je već dugo je onako prisutan i mislim da sigurno neće promeniti je da republikanska stranka bojkotuje ove izbore. Samim tim što je već sama prljavština Evropske unije na koji način hoće da sprovedu ove izbore i potpomognu Aleksandru Vučiću da ponovo zasedne na vlast da bi završio prljavu njihovu kombinatoriku pranja novca i otimanja ekonomskih resursa. Mi nećemo učestvovati u tome. Oni su se potrudili da mi ne iskažemo naše zahteve zbog čega Republikanska stranka smatra da ne trebamo da izađemo na izbore, jer ako budemo izašli na izbore, ti papirići koji bi bili glasovi Republikanske stranke će biti podeljeni Aleksandru Vučiću i nekim zavetnicima ili neke ovi srpskoj desnici i tako dalje, tim lažnim opozicionarima. I mi ćemo sačekati da se oni uplitkaju skroz do kraja, a koliko će ta vlast i vlada, ako se bude formirala, opstati, to ćemo da ostavimo kao tajnu u nekom našem sledećem obraćanju, ali ću vam reći da će se sigurno ponovo održavati izbori na svim nivoima onog momenta kada bude isticao mandat Aleksandra Vučića za predsjednika pod uslovom da doživi svoj mandat do kraja u smislu političkog, da doživi, pošto bolesnik da ne shvati da mu neko odmah preti, sutra bi onaj Informer koji onako se fino obogatio uz maline i sve, uzeo i napisao, eto, Sandulović najavio ubiće Vučića, mislim. Tako da, hoću da vam kažem, vidjet ćemo sad i pravu tu opoziciju, ko će izaći na izbore, ovo je sramota što Zoran Živković propagira, treba da ga je sramota i treba da završi sa politikom odavno, još od momenta kada je pokazao svu svoju veličinu političku i šta je mogo da uradi i kako je uradio. Nije trebali da ulazi. Tako da, ako je on taj koji će da kaže srpskoj politici uradite ovako i onako, onda srpska politika ne treba da postoji. A slušajući jednoga Šapića, jednoga Čanka, Čedu, mislim da je narodu muka više tih lažnih opozicionara i tih kupljenih opozicionara. Vučić neće predati vlast mirno, to treba svi da shvatite. Samo trebate sa sobom da raščistite koliko ste spremni da platite tu cenu te vrste slobode koju nećete dobiti glasanjem. Znači, to je toliko očigledno, toliko je jasno. I sad je samo pitanje, vidjet ćete sami, sam će narod proceniti na koji način i kolika je cena svakog političara u Srbiji.
Republikanska stranka nikad nije pogazila svoju datu reč. Videli ste da uvek sam bio dosledan svega onog što smo rekli, stajali smo iza toga čvrsto i uvek smo imali za sve dokaze. Mi ćemo ga sigurno uhvatiti u krađi, bez obzira što taj korumpirani deo Evropske unije sa Mogherini na čelu i sa pijanim Junkerom hoće da podrže opstanak Aleksandra Vučića, jer ako se on bude pao politički na taj način i ako se kojim Božjom voljom i voljom srpskog naroda dođe Republikanska stranka, te kombinacije prestaju. Znate, onda se sve otkriva, otkriva se onda Beograd na vodi, ko sve stoji, otkriva se da ima tu novca i od Marka Miloševića, da ima novca od Dodika, da ima novca od Mila Đukanovića, da ima novca od Tačija, da ima novca od Arabskih Emirata, da ima novca od droge, da, na primjer, Zoran Mihajlović je u panici, više ne zna šta da potpiše, ne potpiše, traži nekih 6 grada, da se Aleksandar Vučić ogradio i svima već njima rekao, gospodo, vi ministri, vi ste potpisivali, nema veze s time, da je jedna opšta panika u SNS-u i da se spremaju da beže, to treba narod da zna. Tako da, ajmo da ostavimo, ovaj, puno stvari će se još dešavati, ja ću biti sa vama u kontaktu, bit ću uvek rado, ovaj, što se kaže, viđen gost kod vas, ja ću vam dati informacije prave, dužan sam to narodu, ovo nije samo reklama, što se kaže, nego bavljanje politikom, političari moraju shvatiti, imaju obavezu prema svom narodu, da ih upozore i da ih zaštite. Biće nam zadovoljstvo da uvek čujemo od vas najnovije informacije i da se pokažu tačne, kao i što su bile, nego recite mi za Pokret Svetlo, kako će oni učestvovati na izborima i kako ste vi saradnji sa njima i kako će sad to sve izgledati? Meni je to malo nejasno, verovatno bi naše slušalce, gledalce želeli da znaju isto. Pa ja što se tiče Pokret Svetlo imam informaciju, ovaj, znam, u kontaktu sam, pogotovo i sa gospođom Nadeždom, koja je jedna divna dama i jedna trezvena žena. Skoro smo radili jedan intervju kod mene kući. Oni imaju stav da se bojkotuju izbori. I ja se sećam još među prvima, peno što je uopšte ova opozicija lažna pričala o bojkotu izbora, ja se sećam prošle zime, Dragaš je među prvima rekao da izbori treba da se bojkotuju. Ja se tad čak nisam ni slagao s njim, ovaj, bio sam kod Mile Aleć koji smo bili kući i ja sam čak i nagovarao Milu, ajmo da Mila sačekamo da vidimo. Međutim, Dragaš je, ja mu čestitam ovom prilikom, to narod mora da zna. Znači, ja uvek govorim istinu. Prvi je na političkoj sceni koji je dao predlog i koji je čvrst stav imao, nepromenljiv do dan danas, da izbori treba da se bojkotuju. Prema tome, Pokret Svetlo je jedan, kako vam kažem, pravi patriotski pokret, pokret čistih ljudi. Imao sam i priliku da imamo jedan sastanak zajednički kod Mile kući i tu su, onako vam kažem, onako suvi intelektualci starog kova, nacionalno opredeljeni, potkovani svojim znanjem i svojim afinitetom da se bave politikom, iskustvom, i ono što je vrlo bitno, nisu korumpirani i čiste su im namere. Tako da Republikanska stranka će uvek dati podršku Pokretu Svetlo u svakom vidu, i moralnu podršku i političku, jer sam uveren da rade u interesu srpskog naroda. Možda su oni više okrenuti malo ka ruskom nekom rešenju u smislu dobrih odnosa, što ja nemam ništa protiv, i ja hoću dobre odnose i sa Rusijom, sa svima u svetu. Pa što je rekao Dragaš, mi želimo dobre odnose i sa Rusima, i sa Kinezima, i sa Amerikancima, samo da želimo da nas niko tlači, neće ni da nas Rus tlači, što ima veze što je on pravoslavac, ne želimo, želimo ravnopravne odnose sa svima, i to je po meni, kažem, potpuno fair razmišljanje. Znate šta je dobro, šta je iznedrila ova situacija? To je prvi put se desilo na političkoj sceni Srbije, da, na primjer, taj Pokret Svetlo i Dragaš i gospođa Nadežda i Mila, koji smo, kako vam kažem, mi smo se, u principu se, kad bi neko gledao sa strane, politički dijametralno se razlikuju u opredeljenju na koji način, gde treba da ide Srbija. Ali kako je vreme prolazilo, kako vam kažem, situacija je pokazala da se mi zapravo ne razlikujemo dijametralno, da mi u principu idemo istom trasom. Tako je, idemo istim smerom, a to je interes srpskog naroda i boljitak Srbije, ekonomija, prosperitet. Dajte da pričamo o tome.
Ja sam, evo ovom prilikom, isto zaboravio sam da pomenem Dragana Radovića. Prijavite, to je gospodin čovjek koji može našu energetiku da u malom prstu da ima. Znači, mi imamo i kontakt s čovjekom koji proizvodnju električne energije u Srbiji, mi dobijemo besplatnu struju. Ovi naši su ga šutnuli odmah sa strane, ne da imamo da progovori, znate šta, nema više krađe. Ali šta hoću da vam kažem? Svetlo kao svetlo organizacija je onako, ja toplo preporučujem. Pazite kakav sam ja političar, onda kada ja toplo preporučim i kažem Svetlo je odlična, jedna patriotska organizacija, ljudi dajte poverenje ljudima. Znači, znate, svaki političar bi rekao dajte samo meni. Znači, ja sam totalno, kako kažem, rasterećen sa tim, skoro mene interesuje finale ovoga. Finale ovoga da se Srbija iščupa iz ovog kriminala i da Srbija dobro živi. Sada, kako će ko da to formuliše i na koji način i šta će pre da urodi plodom, ja dajem podršku, apsolutno. Tako da, eto, ja građanima Srbije, apsolutno mogu da, čiste duše, da kažem da slobodno mogu da daju podršku Svetlo. Kao što, na primjer, isto mislim da u Demokratskoj stranci onaj Lutovac je čovjek koji nema političko iskustvo i koji je pao pod, na primjer, pritisak i pod šapu Đilasa, ali je čovjek koji nije kupljen od Vučića. Naprimjer, pazite taj paradoks. Neko kad bi gledao, pošto zna da je Đilas Vučićev čovjek, i sad bi neko za Lutovac rekao i on, a nije. Evo, mi znamo, ja to pazite, iako su moj politički, prirodni protivnik su Demokrate. Zato što su nam napravili zlo. I kad bi gledao i u Americi, oni su totalno odvraćajuće politike. I mi smo odvraćajuće politike. Ali evo, ja, na primjer, uvek sam čovjek koji kaže istinu. Na primjer, on nije kupljen od Aleksandra Vučića, za razliku od Obradovića i od Đilasa, ovi druge ne trebamo ni da pričamo. A što se tiče Vuka Jeremića, u januaru ću javnosti obznaniti ko je Vuk Jeremić i pokazati dokument koga plaća. Eto, dosta ima nešto. Eto, super, jedno čekamo da čujemo i to. Pa, u principu, to je sve što sam teo da vas pitam. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Bilo je jako lepo čuti sve ove informacije. Bilo nam je zadovoljstvo. Prijatno, pa do nekog sledećeg viđenja. Hvala, pozdravljam Marko i vas. Bilo mi je zadovoljstvo. Nadam se da smo pomogli građanima Srbije da malo, onako, kad sede misli, da razmisle o svemu, da ljudi pogledaju da nije sve samo Savez za Srbiju i Vučić, da ima tu još toliko finih ljudi, da ima tu toliko finih političkih opcija kojima mogu sa jednim velikim poverenjem da svoj život fakat stave u ruke onog momenta kad ih zaokruže. Prava opozicija ima svoj stav, ova lažna mislim da će biti prolazna. Uvek ću biti kod vas, rekao sam vam, gost na koga možete da računate, sa jednim prostim razlogom, ne samo da bi afirmisao vas i mene, nego je i vaš zadatak i moj zadatak da građani Srbije moraju jedanput da znaju uvek situaciju kako jeste i ono što čini se desiti. Pozdravljam vas i pozdravljam sve vaše slušalce. Hvala gospodine Sanduloviću, pa do sledećeg viđenja. Prijatno. Hvala.